Ajmo zbog Evrope malo da se borimo protiv korupcije i kriminala. Ajmo neke druge stvari da sredimo. Evo, ajmo upravo, da uvedemo standarde zaštite životne sredine. A ne zbog Evrope, samo ovo. Pazite, ljudi su, dobili su sve u Republici Srbiji. Predsednica vlade iz gej populacije, gomila ministra, mnogo veći procenat je u vladi Srbije nego što je na terenu. Znači, na terenu je 5 do 10%, možda i manje. Vama je 30% ljudi iz gej populacije. Da vidimo šta ste vi uradili za svoj narod i svoju državu. Gde vam je 105 milijardi ratne odštete od NATO? Kako je moguće da to niko ne traži? Evo, dobili ste jedan zadatak od mene danas. Ajde, regulišite to. Ima puno gej ljudi u NATO savezu. Nemojte da se zavaravamo. Ajde, vidimo ako se te lobby grupe nekako međusobno sustiču po nekim pitanjima. Uspešna. Da vidimo da... Pa to je do sad trebalo se uradi. Jer ovo traje od 2017. godine. To je već 4 godine. Ako nije za 4 godine, ja ozbiljno sumljam da su samo iskoristili trenutke slabosti naše države da primene ono što je njima bitno, a da za uzvrat svom narodu ne daju ništa. To tako ne sme da se radi. Onda mora da se odjednom jedna kritična masa ljudi skupi koji će ovo da pojasni kao ja, da svaki narod ima pravo da trguje sa svojim dobrima. U ovom slučaju mi imamo nekoliko ključnih pitanja, kao što je pitanje Kosova i Metohije, koje bi možda moglo, zahvaljujući tom gej lobiju u Evropi, da se upodobi onako kako nama odgovara. Ništa nije urađeno. Da vidimo je li ovo taj ključni moment. Ali da ne bude ovo ključni moment za izmene zakona, a da mi opet ne dobijemo ništa ono što je bitno za naše biološko i duhovno očuvanje. Doktor Milošević, da li vam se čini da ovaj zakon o rodnoj ravnopravnosti na neki način uvodi zakon o istopolnim zajednicama na mala vrata? Pa, meni samo moram da se malo vratim na ovo što je meni stvarno subjektivno i smeta kad se neko kaže meteorologiskinja ili doktorica.